Jednom je jedna lavica skakala između dve stene i porodila mladunče lava, ispustila ga i mladunče lava je ostalo među ovcama, našlo se među ovcama. I mladunče lava je raslo među ovcama i pošto jednostavno nije imalo nikakav drugi motiv, on je pasao travu, nikada nije bio sam kao što je lav, on je uvek bio u grupi sa ovcama, pošto ovce vole da su u grupe i one su najsigurnije u grupi. Znači, rastao je sa njima i nije ništa posebno primećivao. Sad kako biologija, jel da, kaže svoje, lav je počeo da raste, da se razvija i naravno počeo da se razlikuje od tih ovaca, bar po svom fizičkom izgledu. Ovce su primetile da se nešto čudno dešava i malo su se zgledale, ali onda se našla jedna mudra ovca i rekla je, pa znate šta, to je greška prirode, dešava se greška prirode. Lav je naravno rastao, nije se bunio, onda se jednog dana pojavila ovca psihoanalitičar. I ona je rekla, vidi lave, jest da ti imaš tu tvoje ogromno telo i tu takvu ogromnu glavu i tu ružnu grivu, nema veze, ti si naš, ti si rastao uz nas, mi te volimo takvog kakav jesi, ostani ti uz nas, ovde ti je najsigurnije, bit će ti super, ima dovoljno trave da se pase i tako dalje. I lav šta će kuće, on ne zna za bolje, on je ostao tu, jel? Sve dok se jednog dana nije pojavio jedan stari lav u šumi i ostao bez teksta. Kad je video prizor, mlad lav u punoj snazi pase travu među ovcama. Lav vegetarijanac. Nije mogao da veruje o svojim očima. I kada se malo povratio od šoka, krenuo je ka ovom mladom lavu, pojurio ga, ovaj se uplašio, krenuo da beži i lav, šta će kuće, ovaj stari lav požuri, jel? Potrudi se, stigne ga, ščepa ga, ovaj pošto viče, nemoj ništa, nije znao ni da mu kaže ne, jer, bože moj, on je ovca, on ne zna da kaže ne, jel? Nemoj da me vučeš, ovaj kaže, ma vodim te do jezera, ma nemoj slučajno ni do jezera, nemoj neka prezentacija, ne vodim te do jezera i nekako ga stari lav dovuče do jezera. Ščepa ga i kaže, pogledaj u jezero. I kada je ovaj video odraz u jezeru, kada je video svoj lik i lik starog lava, za nekoliko sekundi prolomila se strašna lavovska rika. Lav je postao svestan sebe. Lav je spoznao ko je. Ovo je stara priča o učitelju i učeniku, a ja bih rekla da je ovo priča o sponzorima FLP-a. To je ono što vam rade sponzori. Dovedu vas do jezera da shvatite ko ste i šta ste.